šta meni ovo sve treba? Što se ja, nek mi neko kaže, molim vas, što se ja zajebajem svakim stvarima? Da ti neko kaže, ja ću treći. Ti ćeš mi reći, ja ću treći. Ja ću treći, zajebaješ se svakim stvarima da bi mogao da kažeš. Šta? Udarac u gong je označio. Čeka, mora da bude udarac u gong. Dakle, udarac u gong je označio početak nove ere. Kakve ere? Nastupa era influencera, a može i mudrosera. I svaka šuša snima se sad. Bezvezni podcasti, društvo u propasti, sve sama glupost, čemer i jad. Hej, uticajci, živi bili majci, domaći stranci, gledali još i ko TV. Vesela parada, Pink i zvezde Granda, zvuči ko balada, hoćemo realitije nove. Ja glupa teksta jebola, napisao sam najboljih pjesama. Hajde. Bitch!